kako se pljačkaju građani Srbije. Ja ću da vam pokažem na jednom jednostavnom primjeru. Ovo je moj račun za struju. Aleksić Miroslav, potrošio sam u februaru mesecu na jednom brojilu 3 kW. Stigao mi je račun 955 dinara. Utrošak energije 3 kW košta 17 dinara. Račun koji plaćam je 955 dinara. Šta je podiglo od 17 do 955? Obračunska snaga, trošak garantovanog snabdevača, naknada za podsticaj povlačenih proizvođača energije, naknada za unapređenje energetske efikasnosti, akciza, PDV, taksa za javni medijski servis i to dođe na 955 dinara, dođe 960, ali sam bio u pretplati prošlog meseca. Sa 17 dinara na 955, sve su nameti države i sve to plaćaju građani Srbije.